I po svima, ja sam Ognjen i danas igramo još jedan gameplay, znači treća epizoda Clash Royale. Ajmo da vidimo, znači vrlo zarazna igrica, ljudi, sad ćemo da vidimo šta imamo. Da, ljudi, dobio sam iz free chesta, znači sad, pred 1 minut, dobio sam ove, kako se zove, barbarijane, da. Evo ih, i da pozdravim sve u klanu. Pozdrav za lidera klana Shadow, znači odličan lider. Velik pozdrav njega i za sve. Ajmo zaigrat malo Clash Royale. Čekajmo, evo moj dek, znači odličan dek za Arenu 3. Princ mi je gore, znači Fireball, to mi je kad mi pušte barbarijane, ja samo bacim i jebe ima. Imamo barbarijane tu, znači oni dobri su i za obranu, nisu loši. Musketar, znači skida iz jednim metkom, postava zato je mnogo vremena, upgradeujte ga i jebati kevati. Sljedeći je, samo povećam druga, sljedeći je skeleta, znači on ti je za obranu, nije loš, ali ok, za obranu ima korist. Goblin za obranu, isto znači, on je malo bolji i nema veze, dobar je. Spear Goblin si on je za obranu, on je malo, ne znam sad koja je razlika. Sve da vidim po damage koja je 23. 10, to je dobro, više skida, znači možda je bolji. Minion i on nije loš za obranu, znači upgradeujte ga i jebajte im kevicu, da. Sad ovo sam ne koristim, Knighta se koristi, ali ne. Dobar, nije loš bilo, sad mi se ne sviđa više. Imam dobar nek, ne slažem se. Mogu bi ovdje ga stavimo odbranu mjesto miniona tipa. Imamo tu Archera, dobro, on je dobar, ne znam nešto da vam koristim, ali Giant. Sad ćete da se čujete zašto koristi Giant 5 ljudi. Preskup mi je malo, dobro, Prince je on. Ovdje Valkyria, koristio sam je malo prije, ne znam zašto sad, zamjena za ovo, nema velika razlika. Dobio sam peku, da, neću ga koristim, zato što mi se ne smije peka. Imamo bombera, znači on nije loš kad se gledaju, samo malo healthy, zato ga ne koristim, da. Sljedeći je epika Baby Dragon, da, svi se znači neću da ga koristim, reći vam zašto. Ne koristim Baby Dragon zato što ne skida dobro, gledajte ja ovdje ušao. Znači damage mu je slab, ne sviđa mi se to. 55, brate, mi očekam imamo koja razlika, a ovo je 60, gledajte vidi. Znači, jedan ovaj skida više nego to ti, brate, sramota. Ovo Goblin Hat, ne koristim ga mnogo, traži ništa posebno. Može bi ga koristio. Eros nije loš, ono, ne znam zašto ga koristim, eto. Robin Bear, pa sad ljudi, ovo mi se nešto ne sviđa, ne znam nije, znači damage je ok, ono, ali malo i tu zauzima, ono i sve to. Thompson, koristio sam slabo je ne vredi, znači to nikad ne koristim, balon je ok, samo što traži mnogo. Inače to, čekaj koliko da, 3 minuta sam vam rekao pola od ovoga, moje dekove. Da ljudi imamo Magical Chest, evo ljudi, to sam ne verali, ako ste ti nešto, ja vam nisam rekao ovdje. Večeras ga otvorim oko 10, možda ću napraviti kod, znači šta ću, 100% ću napraviti, šta ću dobiti. Dobro, brate, znači srećice, dobio sam ga danas, i to ljudi. 5 gema imamo, možda mi kao veo, nema trenutno ništa. Poza, samo malo, poza je to snimam. I poza lider, opet kažem, odličan lider. Nema nikog klanu sam ja, ima na tabletu. Jednu boznu čedir, znači čisto ono. Ajde, nešto u zadnje vrijeme Wi-Fi, ovaj virus, ja tako kažem. Dajte ti ja gledam. Može je bolje od mene, brate, znači. Pošalje. Evo ljudi, znači u prvoj karti mi nisu nešto, ali ako možemo tu musket, kako bi rekli. On je žensko, ma daću ja tebi. Imamo barbarijan, zatim barbarijane i za ne bi loš prošle. Sada čekamo Fireball. Možemo princa.
A sine, gotov si, ja ti kažem. Evo, prva kola mislim da je regija. Prva mislim da je... Možda? Jeste. Ja mislim da je ovaj uvijek nekakaziran. Tako da, on vidite, nikako da ništa. Princa osoba budemo nećemo. Evo mi smo prišli. Završetak obnova. Nalačiti je 9 ovih sve super. A još jednu govoru, ovo je rekao. Nije mi zanimljivo. Tako mi vidimo. Dobro, ovo je koliko usčinu. Ajde vidimo neki jaki glašav. Ajmo da vidimo. Ajmo, puštamo ljudi prince. Zatim ćemo minijene. Sad. Kada sam se minijene. Sad čekam fireball. Ti si kurac. Daj, gledajte ljudi bagama, znači, vidite kako da. Dobro. Sada ću ti jebati. Bravo. Dobar je fireball, koristite ga malo prekrite. Aj, ubit ćemo, ništa. Baloni postavila. Baš mi je postavila. Samo jebanje. Dobro, nisam mislila. Ajmo ovo. Gdje sad? Šta ću mu raditi? Jedan. Potez. Dan, ne gledaš. Gleda kako je sve. To je tu da izbacimo. To je zadovoljno. Hoće nekada poslušati. Dobro, brate, skidajmo. Sad čekam obranu na ovo da bi skupila eliksir. Aj, daj mi nešto da postavim ove barbarijane. Koristim fireball zato što kad bacim barbarijan uništa, znači odmah. Super. Aj, daj, napadni me znači. Dobro, nećeš, ja hoću. Ajmo, barbarijane. Estine, misliš da sam ja glup? Evo, zašto služi fireball, znači... Evo, ovo je baš dobar primjer. Zatim ide ovdje. Malo sam se zajedno, ali... Okej. Valkyria će mi ovdje. Gledaj šta mi radila. Ovo, motor. Ima veze. Čekaj, skupimo ovo. Sin je gotov s materom. Postavili da mi balon ne slušao. Znači on kad jednom pukne uništava to. Dobro. Ajmo odbranu. Gledaj. Ovo sam sebe ljudi. Ajmo minioni. Dobro, sljedeći minion. Ne zezaš. Ne zezaš. Što mrzim princa kad mi postavili, znači to mi je. Ajmo, fireball. Ovo, musketom je važno, da. Ubit ćemo to sve. Fuck me, vidite, izgubili smo Kenny, ja nisam još. Pišite mi koji ste level. Evo, nema veze. Ako padnem sad na dvojku, jebaću ga. Da. Kenny ubit, ajde vladate, vidimo da li si dobar. Dobar, koliko vidim po trofejima, ajmo. Ajmo ovako, započinjemo ljudi sa princom. Pa, gledaj, dobro, srećom, odmah mi se vratio. Sad ću da, evo vidiš, brate, znači to je, brate, ovo je neki od, znači vidite kako, sad će, gledajte fireball što radi, znači samo, ovo što sam ga bacio, da odraći me uvijek. Tera se u pičku, izvini. Gledaj, znači baga mi ne mogu da igram. Obrisat ću zato kao šrao majka, gledaj. Što bagaš? Opasan, vidi se. Bravo, stvari. Ja, znači, prihvatam i
kad izgubim i pobedu se žive, samo da im kako sam i završit ću sad klip ljudi. Još se krpro do 15 minuta, možda se mi nije nešto pretredno. I to je to za klip, ako vam se svidio klip, bez te like, check, subscribe i pozivima ljudi i čao.